Pada sneg, pada dan i noć i još jedan dan. Oštar vetar nanosi sneg na seoske kuće. U selu je tiho i hladno, sve je pobelilo od snega. Prodavac ne može da prodaje svoju robu, pekar nema kome da prodaje hleb. Deda Đorđe bi hteo da nahrani koze u štali, ali staza do štale je neprohodna zbog snega. Gospođu Katicu bole leđa, ali ne može da ide do doktora. Put je zavejan. A poštar? Sam sebi piše pismo, zato što nikakva pošta ne stiže zbog snega. Svugde u seoskim kućama deca željno iščekuju da dođe Deda Mraz. Ana i Mića svojim toplim dahom pokušavaju da odlade zaleđene prozore, ne bi li nešto videli napolju na snegu. Ove godine Deda Mraz sigurno neće doći do nas, proguđa Mića. Ma hoće, kaže Ana. Nikad, reče Mića. Hoće, sigurno, protivi se Ana. Deda Mraz će obući rukavice i šal i doći će na skijama. Ali sneg je previsok, veli Mića. Oduvaće ga, odgovori Ana. Mića razmišlja. Onda bi opet mogli da se igramo sa drugom decom. Da, odgovori Ana. Iako je naša želja dovoljno jaka, ostvarit će se. Anina i Mićina želja putuje kroz selo, pored zgrada i golog žbunja preko polja kroz šumu. Nakon dugog putovanja želja sleti ravno u bradu Deda Mraza, a odande nije daleko do njegovog uva. Pa kad je tako, moramo nešto da preduzmemo, promamlja Deda Mraz. Deda Mraz razmišlja. Jabuke, orasi i čokolada ovaj put nisu bitni. Medeni kolači, ne, ni to. Pa čak ni igračke. U prvi mah, ne znajući šta da učini, Deda Mraz polako vadi stvari iz džaka što ga je bio spremio za Anu i Miću i drugu decu iz njihovog sela. Onda se Deda Mraz seti jednog starog, neuglednog predmeta. To je to! Uzvikuje radosno i skoči od radosti u vis. Ali samo malo, da ne bi probudio ježa i vevericu. Sada se čuje samo šuškanje. Taj stari neugledni predmet valja lepo zapakovati. Konačno je sve gotovo. Deda Mraz oblači i rukavice i šal. Dalek je put pred njim, kroz šumu, preko polja, pored žbunja i zgrada, do malog zavejanog sela. Ana i Mića osluškuju. Ja se to čulo teško disanje? Deda Mraz je bio tu! Ana šapuće uzbuđeno. Baš sam radoznao, šapuće Mića. Tako je, nasred seoskog trga stoji tajanstveni džak. Jel ga doneo Deda Mraz? Na skijama ili je išao sankama? Ili je možda jahao na magarcu? Nikoga nije video. I ljudi u drugim kućama su videli veliki džak. Šta može biti unutra? Pitali su se. Kome pripada? Je li za mene? Brzo trče po lopate i počinju da prave staze kroz sneg do trga. Komšije pomažu onima koji su bolesni ili su više slabi da čiste sneg. Konačno deda Đorđe može da stigne do svojih koza u štali. I deca čiste sneg. Svako želi da stigne prvi do džaka. Čišćenje snega greje. Svi su se okupili crvenih obraza oko džaka i pogađaju šta je u njemu. Mogao bi biti slon. Ha, kakva budalaština. Sigurno je peć. Ili bure puno soka od malina, nagađa prodavac. Sirup protiv kašlja, veruje lekar. Džak pun sena, odgovara deda Đorđe. Ne, sigurno je paket, veli poštar. Deca uzdišu. O, volili bismo da je veliki meda, džinovski meda koji brunda. Pa hajde da otvorimo, predlaže Mića.
Kakvo iznenađenje! U džaku se nalazi kutija, uvijena u papir i zavezana. U njoj šuška papir, a u papiru je opet neka kutija. Ovaj put manja, upakovana i zavezana, pa opet papir, pa kutija, pa papir, pa kutija, pa papir, pa kutija. Poklon se sve više smanjuje, a brdo papira raste. Na kraju ostaje mali paketić. Kakav poklon! Ljudi su razočarani. Ovakav poklon ne može se ni podeliti. Konačno se vidi šta je. Deca prilaze bliže, a odrasli gledaju onako preko njihovih ramena. Šta? Čajnik! Čajnik je odličan da se u njemu skuva čaj, kaže Ana. A gde? Kod mene, odgovori deda Đorđe. Dođite svi kod mene. Tamo je toplo. Sada svako dobija šolju čaja. Pekar deli hleb, a prodavac jabuke i keks. Ana i Mića donose krcka oraščića i korpu punu oraha iz svog podruma. Gospođa Katica greje leđa pored vatre u kaminu dok bol u leđima nije nestao. Poštar gleda kroz zaleđeni prozor i veli veselo. Hajde da napišemo Deda Mrazu pismo i da mu se zahvalimo. Kasnije, kada su krenuli kući, Mića kaže Ani. Znaš, to je stvarno bilo divno božićno veče. Da, kaže Ana. I znaš, izgleda kao da je Deda Mraz oduvao snijeg. Čiča Miča i gotova priča.